naša lađa Francuska zaplovila još 2003. godine, preko 2009. kada smo započeli prve korake za otvaranje bilingvalnog odeljenja i otvaranje tima za bilingvalnu nastavu. Od 2012. zaživjelo je prvo odeljenje bilingvalne nastave u našoj školi i, da kažem, postao aktivan tim profesora za izvođenje bilingvalne nastave i njihovo usavršavanje. Ovo veoma znači za školu, naravno imponuje školi. Čuli ste maločas da smo jedna od nekoliko gimnazija u Srbiji u kojima postoji bilingvalno odeljenje. Negujemo tu nastavu, dobro je da se ta saradnja odvija i dalje, bez obzira na ove okolnosti, nalazimo načine da i u okviru ovog stanja uspostavimo vezu i da se ta konvencija i sporazum i dogovor o saradnji nastavi. Na dve godine se potpisuje ugovor, istekao je i sada ovim potpisivanjem večeras nastavljamo naredne dve godine saradnju. Ono što je interesantno možda da čuju naši slušalci i sugrađani, da mi već imamo nekoliko naših bivših učenika, sada studenta koji se školuju u Rumuniji i u Francuskoj, a bili su učenici bilingvalnih odeljenja. To znači da ova nastava ima budućnost, da je veoma korisna za našu decu, za nas kao školu i naravno za grad u celini. Još da kažem da se naši profesori, članovi tima za bilingvalnu nastavu usavršavaju u tom smislu i eto recimo imamo koleginicu Nadu Popović koja je polagala baš upravo juče za C1 nivo znanja francuskog jezika, znači član je tima za ovaj bilingvalnu nastavu, a profesor matematike. Tim profesora za bilingvalnu nastavu nisu samo profesori francuskog jezika i stranih jezika naše škole, tu ima profesora informatike, matematike, biologije, hemije, fizike, sociologije i radimo na tome da se taj tim proširi i drugim nastavnim oblastima.